I dobrodošli ljudi u novi video, to je Q&A. Danas čitam pitanja koje ste vi postili pre tipa 1-2 nedelje, ali dobro, valja to malo i sad je 3 ujutru, jer evi kad bi ja, u koje bi drugo ja vreme snimao nego 3 ujutru. Pa ajde krenemo, pre toga Instagram, @prosečni.podrig, ako neko koristi aplikaciju P-Network, uglavnom neću puno da objašnjavam, znači kao nešto se udari preko telefona, imate na Google Playu, neki iskoristi kod podrig s velikim P, i ajde sad da krenemo. Samo da nađem koje je prvo pitanje. Prvo pitanje na Q&A-u kad planiraš da umreš. Znači, ovo je toliko unikatno pitanje. Znači, ja ne znam da li je dobio pitanje na Q&A-u kad planiraš da umreš. Ali eto, kad planiram da umrem, realno, stvari neće odmah baš 65. Recimo do 70 i neke godine, ako bi živio, bilo bi dobro. Koliko to moguće, ne znam. Vidjet ćemo. Nadam se. Koje piće si od uvek hteo da probaš? Pa, to je bilo Mountain Dew, dok još nije došlo u Srbiju, i probao sam ga bio, donao mi je drugar, pošto je išao u Mađarsku, i probao sam ga, iskreno nije mi ništa posebno. Malo bolje iz 7up prilike. Ovako neko piće sad, ali imam posebno, ne, mislim, volao bi, na primjer, belgijska piva bi volao probati, ali to ne vredi probati ovdje, nek treba ići u Belgiju. A u Belgiju sebi ga ne može baš ići svaki dan. Šta piješ za dobar podrig? Za dobar podrig pijem dobru kolu. Omiljen je autić čika podrigše. Ajde recimo Nissan Skyline GTR. Mislim, ima ih puno. Ne mogu da se odlučim, pošto ima stvarno dosta auta koje mi se sviđaju, i sad ima od tih japanskih do tipa Lamborghini Aventador, ne znam, ali eto, Nissan Skyline GTR R34. Čime se podrig bavi sem podrigivanjem i podrigivanjem na YouTube-u? Pa, kako da objasnim čime se bavim? Motam kablove otprilike, dobro, nije baš tako, ali kao bandažira, mislim, trenutno i ne radim to, s obzirom da je neka nestašica, nemam pojma, i tehnički blame kući do 31. Ovo sad snimam, koji je danas, ne znam ni koji je danas dan, ja sam totalno dezorijentisan. Danas je 20. januar, znači ja blame tipa do 31. januara i onda bi kao trebao naći nešto drugo da radim. Ali trenutno blame kući, eto, to radim. Kako se zoveš u ovu, mrzim da tražim. Evo, po 500 put, ovdje ćete vidjeti nickname. Idemo dalje. Top 3 porno glumice. Brandy Love, Nicolette Shea i Richelle Ryan. Jel misliš da je mogao oboriti svetski rekord u trajanju podriga? Pozdrav iz Gajnice. Da li misliš da je mogao oboriti svetski rekord? Iskreno teško, zato što je po minuti 13 sekundi, znači ja ne mogu zamisliti polovinu toga da ja podrignem. Znači ja ne znam šta je taj čovjek uneo u sebe, mislim, aj manje više šta je uneo u sebe. Kako ima toliko vazduha? Ja poslije 20 sekundi nemam vazduha uopšte. Ne mogu jednostavno, nemoguće mi je fizički da ja podrignem više od minuti 13 sekundi, znači nemoguće. Ko ti je idol? A šta znam ko mi je idol, više i nema nekog idola, ne znam. Iskreno, ko mi je idol? Šta znam? Nemam sad nekog idola, imam ljude koje pratim, pratim njihov rad i to je to, nema sad nekog ko, ne znam, o kome sam istražio sve moguće. Mislim, imao sam te faze pre tipa par godina, znači dok sam
ima, ne znam, 15, 16, 14, 15, 16, tako u tim godinama sad ono kao, možda ima tipa par ljudi koje više pratim, ali ne nekog idola baš. Može češće MC, a i piše ćirilicom. Može češće MC, a ćirilicom jebi ga, ne mogu pišat, mislim mogu da pišem ćirilicom, ali ono prate mene i Hrvati, i Bošnjaci, i ovi, oni, levi, desni, znači moraju me razumeju, šta ću. Komplet lepinja da ili ne, komplet lepinju zapravo nisam jeo, ali sam čuo da je gotivna stvar, tako da da. Ovo pitanje samo ovaj čovjek može da postoji. Šta bi radio Guzio? Matoru babu ili hente ribu? Znači, samo ovaj čovjek, znači vidite ovu tu sliku, samo on može to da postoji to pitanje. I sad jebi ga, ja moram da odgovorim na to i reću hente ribu zato što realno ne bi da guzi Matoru babu. Jel ide gas? Ide. Može se reći da ide. Mišljenje o Đaretu, iskreno, ono, gotivan lik i sad ne mogu reći nešto previše s obzirom da sam ga jedno video, ali ono gotivan lik, normalno. Sa koliko godina si počeo da se baviš profesionalnim podrigivanjem, eto, znači ovo je nova profesija. Znači za par godina bit će fakultet za podrigivanje, ali išao profesor. Pa kad sam krenuo pre 2,5 godine sam krenuo da podrigujem, mislim dobro, realno. I dosta pre toga je bilo nešto svašta, ali nisam nikad imao ideju da napravim ovo. Bilo je, znači, to pre recimo 10 godina, ono, dok sam išao u igronice, tad nisam imao kompjuter, ono neki, onda odem tamo u igronicu, ono, svi živi podriguju, znači, to ne zna se, bukvalno se ljudi takmiče međusobno, ono, i onda ja tu ponekad bacim koji podrig, ono, mislim, kontam da je sad isto stanje u igronicama, ali tad je bilo baš hardcore, znači, ono, bukvalno svi podriguju, ono, baš maksimalno. Koliko je trajao najduži podrig? 23 sekunde. Koliko dugo poznaješ Jocu i Nidžu? Pa otprilike, znači, od ono prvog, kako se zove, od prvog Joca i Nidža showa kad sam bio. Možda sam bio prije toga na nekom koncertu, ali realno tad nisam ono, ih ovako kao nešto znao. Mislim, samo sam znao preko muzike. Šta je bilo s Lavićem? Da li snimaš duet sa Đaretom? Šta je bilo s Lavićem? Ono, to je na holdu i dalje. Ja sam nešto kao čuo da mu je odbijena tužba i da se on žalio. I sad se to opet valjda čeka, ili možda i nije odbijena, ne znam. A uglavnom meni ništa ne stiže, niko ne zove. Da li snimaš duet sa Đaretom? Ako Đare hoće, hoću i ja, tako da ono. Realno, ko ne bi snimao duet sa Đaretom. Iskreno je splakao zbog Vojaže i Breskvice, pozdrav tebe i tvoje, ako možeš snimi neki masni podrig. Masni podrig snijemo, ono, dobro, ne baš svaki dan za Instagram, zato što, ono, kontam da je smorilo i masu, a smorilo i mene da svaki dan izbacim jedan te isti kontent, znači moram malo promeniti kontent na Instagramu, to možete isto vidjeti, predložite neku ideju, ali ja, ono, realno ne znam, šta mogu sad da snimam nešto novo, mislim, ono, podrigujem pa podrigujem, ne znam šta mogu novo na Instagramu, da li hoćete neke slike da kačim ili nešto, ne znam, davajte neke ideje. Da li sam plakao zbog Vojaže i Breskvice? Ne, iskreno me boleo tuki, ono. Koliko para uzimaš od YouTube-a i Instagrama? $0, znači bukvalno, ono, na YouTube-u koliko sam uzeo, možda $6-7, ali to se ne može povući dok ne uzmeš $70 i još ako to budem ono povuko na račun, onda bi tehnički trebao da platim i onaj buđavi porez, što sam za freelancere 50%, tako da realno od YouTube-a mogu uzeti kur. A od Instagrama, šta od Instagrama? Da li sam, mislim, imao sam neke reklame, ali to su bile uzjane reklame, ono tipa drugar, ono, neki ako napravi neku stranicu, pa kao ajde, nisam ništa ako naplaćivao. Osim što sam naplaćivao tipa, ne znam, ako ljudi traže da im čestitam rođendan kroz podrig, ili nešto tako, da čestitam drugu rođendan kroz podrig i ne znam, tako neke stvari, to sam naplaćivao i u principu i dalje naplaćujem ako neko zatraži, ali niko ne traži. Kakav si podriže, brate, kakav ti je podrig, kume?
Dobar sam i dobar mi je podrig. Ispriča najveći blam kad se napio. Pa sad ne znam, teško je odabrati, zato što ja sam osoba koja kad ode da pije, ja se i napijem, baš se napijem. Nema tu malo srednje puno, nego ja ako idem da pijem, bude uvijek puno. Uglavnom, znači ja u klubu nekom negde, i sad ja pre toga pojeo jednu dobru pljeskavicu i ja sad uzimam neku vodku i guaranu i sad ja to cijepam, vidim to me nešto ne udara i kao malo me udarilo posle 5-6 i onda sam ja nagrnuo kao ne znam ni ja šta. I onda to mene sastavilo i onda je bilo, boga mi, baš svašta. Ja, šta je sad s ovim telefonom? I uglavnom, znači, ja ne znam ni kako se dovukao do kuće i izgubio sam bio telefon i to je zapravo ovaj telefon koji sad držim, ali pošto su videli vratno ljudi koliko je očajan, onda su ga vratili tamo i bilo je svašta. Rocky Vulović ili Baja Malik Ninja, Baja Malik Ninja for the win. Ide podriga, ne gas, a lepi moj. Ide jedno i drugo, što se me tiče. Da li planiraš da se napucaš? Planiram ja to sigurno od 8. razreda već, znači jedno 5 godina. Ali to je, planiranje. Znači, od planiranja nema ništa. Znači, ako ne odem u teretanu i ne krenem, od toga nema ništa. Kad će rejtovanje nudli? Pa ne znam, iskreno nisam razmišljao o rejtovanju nudli, ali nudle challenge je izašao i bit će evo ovde. Koliko puta dnevno podrigneš? Pa ne znam, iskreno ni onda da brojim podriga. Znači, podrignem normalno posle obroka, nešto pojedem, šta znam, par puta, Kad ležeš da spavaš? Pa trenutno, znači, fora je kada radim, onda kao gledam da legnem do 11, ajde, 12, sve zavisi da li sam prva, druga. A kao, na primjer, sad kad ne radim, onda to se leže u 7 ujutru i ustaje u 2 popodne, klasika. Šta je najveće što si ikad pojeo? Carolina Reaper, to je bilo kad smo bili, znači, Oce Ninja Show u Beogradu, KC Lab, to će isto biti negde ovde link, ako neko hoće pogleda. Će biti novi podrig nedelje, verovatno da ne, zato što rekao sam, znači, već dosta puta, to je, znači, moram konstantno cimati ljude za to i jednostavno, ne znam, glupo mi da nekako cimam, konstantno ljude da mi šalju podrige, mislio sam će to kao, posle par puta da jednostavno će ljudi kao skontati da ja to će pravim svake nedelje, jer će mi jednostavno slati, ja moram konstantno da cimam ljude i kad ih iscimam, mislim, napiše na storiju kao ljudi šaljite, ljudi pošalju i to zapravo i ne bude to nešto, znači bukvalno ne bude za video, dovoljno. I onda mi baš se smorio zadnji put kad sam radio to, tako da ne verujem. Za koga navijaš, koliko bi mogao čipsa pojesti? Sport ne pratim, znači navijam za tim koji sam stavio na tiket, koji odigram ne znam ja koliko, zato što jebi ga, ne možeš to moraš praviti analize i ne znam, kurce, mene to mrazi iskreno. Koliko bi mogao čipsa pojesti, šta znam, možda jedno do pola kile kontam, zato što ipak je to masno i smuči mi se posle nekog vremena, pojedem 150 grama, uglavnom kad uzem baš da jedan čips, jer ako uzem veliko pakovanje, neće sigurno kao uzeti pa ga ostavi za kasnije, nego vode cijelu. Kako si? Ovo je, ja nisam prvi čovjek da me pita kako sam. Dobro sam, eto. Je li istina da kad podrigneš spaseš jednog polarnog medveda, pa možda, ne znam iskreno, Sarme upitnik. Ne znam šta tačno misli, ali može Sarme. Dođe na novo nasilje, podrigujemo zajedno. Ovo šuri, moram malo smanjim.
iskreno, to mi ne zvuči baš kao dobra ideja. Zavez za buduće podrigače pijte kole. Jesi trenirao neki sport, košarka 4 godine, mislim od 3. do 7. razreda, onda sam dao sam u 2. razredu nešto 3 meseca judo i tu negde 7. 8. tako nešto sam trenirao streljaštvo, ne znam, mesec, 2, 3, ne znam, ja sad zaboravio sam već. To je to, otprilike od sportova. Jel bi se volio tetovirati, ako da, kakvu tetovažu? Pa ono, nemam iskreno neku inspiraciju za tetovažu, tako da ne bi se tetovirao tako nešto totalno bez veze, zato što je ipak ono, tetovaža ti ostaje ceo život, mislim, da, možeš odraditi lasersko skidanje, ali iskreno, ako hoćeš da se tetoviraš nešto što ti je značajno, što ti je bitno. Ono što hoćeš da tetovira, znači odlučiš baš da to hoćeš i ne kasnije da se pokaješ ili ne znam nešto. Koliko si popio kole za potrebe pesme 7 dana lepak? Zapravo popio sam dosta malo kole, ne znam, tipa možda malo više od pola flaša od litar i pol, znači recimo litar kole, znači ono, malo. Mišljenje o Princu Banjice, ono, pozitivno lud lik, eto. Znam da ga dosta ljudi hejte, ali meni je baš ono cool, ono, kad dođe i ono, zajeba masu i to. Ja volim to. Dobro, koji ti najduži podrig ikad, to sam već rekao, podrigni najče što možeš, iskreno, mrzime sad da vadim ono kulu iz frižidera. Jel možda podigneš na suvo? Pa inače mogu, ali sad ne mogu sad, iskreno. Ne da mi se. Dalje, to od pitanja. Da, jest to od pitanja. Vi ako imate još neka pitanja, možete pisati u komentaru, znači ko je došao do ovog Instagram, prosječni podrig, kao što sam rekao, za onu Pi aplikaciju, ako neko koristi ili planira da koristi, kod podrig s velikim P i ništa, doviđenja.